Bueno, y danos, sí, está muy bien. Y danos, si tú sale. Aj, lala, i leveć zelas pro mapu. Tako da sam ja namjerno startao sam jednu mapu. Oh my god. Ovo ja udario od jastuk. Sam ne znam od kod ja jastuk tako tvrde. Tako laje. Ljudi, znate koliko Adin laje. Adin je pašče jedno. Ava. Jedan ker. Ljud moj, ja neću prići. Nećeš, baš me briga. Bitno je brato, uvijek. Da priđi. Uvijek, ovo ljud moj preći biti prve. Sad nešto snimam, pa nešto. Nešto te ufatilo po ćoškova. Meni je mapa spin go round. Da, nije bilo ono bogati, bogati, kako ide, ono, bubege. Ja sto bogati. Nije to boga, no bog ti što se mlaš. Ljudi, ved nas ljudi, ej. Ma gdeš? Malo sutra. Lava raš. Raš. Raša, eve ga, pucaj. Pucaj, puti. Mi se čuti. Zabi sad neko iz Rusije. Minja, zabuti, ne znam. Neko gleda... Kosovi i mangupi. Neko Putin gleda naš video. Ja mislim to bukvalno. A brate, šta mi je do nas? Šta je? Hajde 112 krunu. Puh! Či ja 0 krunu osvojiti. Ne! Allaha! Puh! Ja screenshotu. Jega, prešao. Ljud moj, ja ću vrlo lagano da pričam. Ne laži. Možda i osvojim krunu. Opet ja jastuk. Uf, to je tvrdo. Odnesi se, ja mislim. Uf, to mi boli ruka, ovo je kamen. Ek te ja. Lava, raš. I tebi isto. Ma ja, ti gremo zajedno. Teb se bira. Ne laži. Razmišljamo neče, ali neće da ti kažem. Nemoj, ne vidim. Pa nek budemo, kad budemo sami. Mislim, i sad smo sami. Ali s ljudima smo sami. Osvila sam kronu. Što me nabi? Ajde, dobro, ja ću onda livat, pa igramo. Aj, a to, Boga ti stopiraj to. Da ovaj kazuje. Aj, katam. Tvoje te. Da katam. Eto. Hoću katat, ću sam da napravimo kod. Nemoj da pevi. Ljud moj, evo, Ajla mi kaže da katujem. Čekaj, nisam, sani, jer mi je tu mobizin, sve tu ću morati i voda delam. Imaš mobizin, evo upaljen. Dobro je, ljudi. Mislim da je stopira, ne, ne. Evo stopirat ću ga. 3-3-8-0. Šta će ti taj jedinicin? Jesi zaš? Jesu. Kucaj, 3. Uko tu. Nije opet. Evo ga, ljubi. Kako nije? 3, 4, 3, 8, 0. Ja ne znam šta je meni. Ljubi moj, ja ne znam. Luđe. 3, 4, 3, 8, 0. E, ne budne. Ne budne. 3, 4. Evo ga. Sad znači ga utrefi me. E, nisi. Da startaj. Pa nisam ja tu. Tadi to je. Evo ga, ljudi moji, startali smo. Ja i Ajla da igramo. Znači, bum, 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 bum. Smiješ da ovdje staviš ruku? Ovako se mi staviš. Kopiš. Samo ovako. Isu da rami. Ljudi moji, punoću. 5%. Prodružu. Šta
meni. A ja imam... 3%. Ja imam 5. Ja 3, 2% razlike. Ljud, me malo će vam biti tabno, ali po nešto. Meni kad je prazan telefon, ja bolje igram. Hejte, nemoj samo 100% da bude. Meni. Jesi vidio zašto sam palo? Aha. Jes, aha, sam ti napomenu za 3 sekunde kukala. Preći, stići. Meni. Hoći. Čivala. Hoće stići možda prvu rundu, ali dalje je za 30 sekundi. Može, može i uvoda da se voda, znaš? Može i uvoda da se voda, znaš? Druga prešla. I meni. I meni treba pidać. Sve! I meni treba pidać. Ti. Jok. Ljud, moj, jde dál, sam uzmem svoj neký utikač. A kde je meni? Kde čo ključte? Ty znáš tvoju kuču bolje nego ja. Ne znam. A? Ne znam. Ljud, moj. Sad meni da se ne puni do 5% pa će tebi biti. Ma matak, imam 3. Pa do? Do 3% će da se ne puni i da. Koliko, majko, imam sad 1%. Kako laže. Bogu. Kako? Zakao su Bogu. Svarno sram. Sada ne 3%, a treba vam utikač! Nema, džabe, ti vrištiš, ovdje pjevaš, kuričeš, nema. A, evo ga. Jes, al gore. Ma ne znam, pa tebe utikač, široko su e, prsti. To može, aj. Pa je utikačko produžno. E, te budi. A ti ću sada, prti se vamo. Pa nije baš toliko. Na tetvi. Pa nije baš toliko velik. Ne mogu. Dođi ovdje, nema na pločicu. Ne mogu. Stavaj džembre. Šta? Pa duvaj kablo. Džembre, neće vam više biti tamno. Sad će ga. Sjeti. Sad će vas prosvjetniti. Sedi. Sejk. Just a one number. Sedi na ovo. Nemoj da prosvjetliš ko Božić na lampa. Sedi tu. Mi vodimo. Wow. Kako bez tebi da vodim? Ne verujem. Mi Bogom dobro vodimo. 4-5. Mislim 5-4 za nas. Nije nego je. Evo sad 6-5 za nas. 7-5. Kako laži, boš? Bogom. Zakao što je skuću Olaha. Olaha mi sad je 5-4. Koliko gubimo? Mrstamo? Uzimam ja zastavu. Daće mu, vinamo. Oće. Vinali smo. Utrpalo mi je 2 sata za ovu prizor. Saljala. Ljudi, da možda se vidi na kameru, sad bi... Sad ti te da kažem? Sad bi vam pokazao. Valjalo mi, ha? Ne!
vody. Já jsem moc tupý. Moc no, můj. Ljudi moji, bacite subscribe i like. Ovo mi se previše sviđa, znaš kako je bilo? Ja. Sad kad vidim monstruma. Čekaj. Gled. Stani, igram. Igram, bok deš. Gled. Popita. Gle. Stakve. Pa lijepo je što? A šta je lijepo? Hajde lo zvamo kuca i kud. Ne zgrasio telefon. Pa pali ga. Ljud moj reklama, moram da idem. Ovo sam uradio kako vi ne biste vidjeli reklamu, a sad je samo da zavrtimo ovo. Hajde ljud moj, pošto snimam, možda ćete vi da mi date sreće. Halo! Spešu! Aloha! Epic ninja. Vrtimo epik! Vrtimo epik! Ova se brzo pravi, da? Vrtimo epik! Special! Valjao! Special! Valjao, frizura! Ama vidi special, ova je zeleni! Vidi ga! Nemoj kraj videa i vidimo se. Valjao! Ama ne valjao!